Pozdrav svima ljudi, dobro, došli moj na video to this channel. Danas imamo Minecraft preživljavanje, oh my god, napolje mraka kao što vidite. I danas sam odlučio nešto da napravimo, znači htio sam da pravimo, eno ga tamo zombi. Nije ono zombi. Koji si kurac ti bre? Zombi ali obučen brate, jel to netherite? Ako netherite idem ja po to brate, a nije netherite. Čekaj, dođi vamo, znači. Pop, ali cepno. Danas sam odlučio da napravimo neku, ubit ćemo, mamit ćemo, dvojica. I šta su, puno su, idem ja kući, ovo je prejako za mene. Begaj unutra. Begaj. Nisam ja ništa htio, ja sam samo htio da navratim ovdje sam ovako. Eh, tako, danas sam mislio da napravimo ljudi ovamo, tu kao neka... Kao neka... Lupaju, brate! Će razvalu? Dobro, imam ovdje ovako, tu ću sad pomisliti. Ovdje sam tu htio da napravim neku kuhinju. Samo da idem ovo. Tako, da me reginiše. Tamo sam htio da napravim kuhinju, ovdje tu. Tačno tu, znači ova baklja mora se skloni. I stavimo tu, znači ovdje, to moram da iskopam. I tu kao da napravimo kuhinju. Znači ovo će biti full, mislim izgledat će full. Tako da ono, ajmo odmah da krenemo. Bacite like i sljab, šta sam sad rekao? Like i sub da pređemo tih 3k subscribera. Jedi tu ribu da se regenerišem brate, ja malo, znači ovaj kramp je pred kraj. Dosta. Znači ovdje ćemo tu praviti tu kao kuhinicu. Samo sekund da vidimo da li imam ja neki. Ne, tu stani da vidimo. Ovdje da imam neki djavol, od čega mogu, od kamena. Imam jedan metal, ali to je bukvalno ništa. Imam jedan ovaj, mislim ne chicken, begaj chicken. Imam ovaj pickaxe, imam kamen. Tako da idemo da napravimo kamen i pickaxe. Ovdje ću morati da stavim neki crafting table, gledajte. Znači zamski stoj, moramo da nađemo druga vrata sigurno. Ovi zombi nisu normalni. Znači htjeli da me razvale samo tako da nemate pojma. Ovako, sad sekund, ne mač, šta nam treba bre, šta nam fali za kramp, ne taj kramp, ne ni taj kramp. Mislio sam na, gdje je brate kramp od, je li to ovaj? Nije. Fuck, ja ne znam gdje je kramp od, stikovi mi trebaju. Eto, stikovi. Evo ga. To je to. Jel to neko zvoni telefon tamo? Idi pogledaj Stefane, bolane. To? Sanje, brate imam li torčevi? Ne seli da nemam... A, okej, imam ugalj, ali moram da napravim. Na. Na! Treba će nam torčevi. Ovo je dovoljno, 20 komada. E sad već možemo da krenemo da radimo, samo da osvetlim ovu prostoriju. Uuu, pa vidite šta je ovo ovdje brate. Pa što mi nisi rekao odmah bre, bolani. Metal ljudi, znači metal. This is a metal, pokupi ga. Ne mogu, nemam mjesto. Stani, samo sekund, nešto ćemo baciti pa ćemo kasnije pokupiti. Eto. Kasnije ću to pokupiti. Daj da stavim ovo da mi se... Aha, okej, ovdje mi malo stalo stakla i metala da se skrčka pa da napravimo metalni pik. Okej. Sad već možemo da krenemo da radimo. Ili ipak ne možemo. Možemo. Tu, znači ovdje ćemo. Tu ćemo ipak. Tako da sada vidimo koliko ćemo zapravo dužina. Tako. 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 Puka, evo ga. Sad malo sporije kopamo, ali nema veze, dok mi se skrčka ono tamo. Ok, ovo će biti savršeno, znači savršeno, šalim se, ovo će biti kuhinja. Znači ne bude malo veće, brate, ali ipak nam treba veća kuhinjica. Ok, ja mislim da je ovo dovoljno. Mislim, mi nećemo tu da pravimo žurkicu, mislim, stvarno. Tako da vi vidite bolje, jel vama... YouTube ovo briše, mislim ne briše vam ovo nego
Kako zove, ne vidite dobro, jer YouTube smanjuje osvetljenje, pa zato. Ok. Dobro. Vidimo, gde ću ja zapravo da izađem sad, znači, to se samo pitam. Gde ću ja da izađem, ok, gde je ovo? Mislim da nema gre, mislim da nema ovo, ok, mislim da sad dolamo. Jes. Možda smo pogrešili za jedan, dobro, ajde, skopat ćemo to. To je to. Sam sve kada sam pokupio na zemlju, daj, gde je? Mislio sam ovo tu da popunimo, morat ćemo i to da napravimo, znači, da, kako zove, morat ćemo i to da napravimo, mislim, ovo, to, da promenimo, da izgleda kao nešto, brate, ne kao ništa, zapravo, da bude lepše, sam hteo reći. Brate, koliko će ovo trajati sad? Ma, brzo će. Moramo da idemo po onaj kramp od metala, jel to je 100 puta jače od ovog. Mislim, kad pukne ovaj, tad ćemo napraviti. Što, brate, da pravimo, što da ne pravimo ovo kad možemo iskoristiti taj metal za nešto bolje. Ok. Ok, sad ćuti malo zato što malo kopam. Mislim, stvarno, malo, mora se malo ćuti. Ti, mislim, ćutiti. Ok. Kako je ovako kopam čudno? Stvarno ne znam. Imat ćemo puno kamena, znači to hoću da reći samo, da ćemo imati puno kamena. Ovo je kamen, kamen. Koliko je bre ovo veliko? Ok, ovo ga treba. Znači mi smo sve, ovo što smo iskopili nama je već puklo skoro. Što je nevjerovatno, brati. Dobro. Sada vratimo sve, znači imamo ovde puno, puno ovog kamena. To, to, e sad petnica, znači treba će nam puno petnice, što znači treba će nam i puno kamena. Jel želimo da napravimo kuhinju, jel da? Da. Tako da ono, brate. Daj mi to. Jel mogu, mogu? E sad, kako želimo mi da izgleda to? Ovo, treba će nam ovo. To će nam trebati, možemo još uzeti, evo. Znači, uzet ćemo, dosta je to, malo sam više uzeo, vrata sam napravio. Napravio si tri vrata. Znam, i sad nam pećnice treba za sve, to je to, 9 pećnice. E sad, treba idemo vamo. I postaviti te pećnice, ovdje da ih poređamo. Tu, ovdje i, stani, ovdje sam se sjebao. Daj mi onaj kramp, ovaj brže kopa, gde? Evo. Tako tu. I sad gore idem. Jel da stavimo gore ili ne, bre? Ma ne. Tu sam mislio. Gore. Ne. Ne valja. Planirao sam tu da stavimo one, znaš one trapdarove, gde su, evo ki. I to, planirao sam ove bele. Bele, znaš kako? Ovako, tu i tu. Dobro, to su ove crne. A bolje su bele, znači, znaš koliko su bolje bele? Gde mi je sekira, evo. Morat ćemo kasnije da osvetimo malo bolje ovo. A jel, nemam ja od metala, ne mogu da napravim od metala to. Bolje, bolje. To je to, i o sredinu, šta ćemo u sredinu da stavimo, pa? Stani, daj da napravimo nešto. Mogu ja da pravim neke druge petnice. Naprimjer, kao što su neke bolje druge, stani da vidimo. Šta možemo da napravimo ovdje? E, možemo ovo. Ali šta je ovo, brete, ovo za pčele, jel da? E, dugme. Dugme. Šta još možemo da napravimo, pa... Kako da napravimo taj lavabo kao nešto, mislim ono kao neka česma. Znate što nam treba? Ali ja nemam metala za to sad. Šta mi treba ovdje? Metal, da, da. Ovdje mi treba petnica, ok, to već imam, i ovako drvo. Pa, ok, idemo pa to. Da napravimo onda to.
Drvo, pa de, šta sam iskopao, nisam to trebalo iskopati. Da, idemo ponovo da cepamo. Stani brate, ima ovdje neko drvo? Ima, ali treba će mi više ovo malo. Stani, moramo, imam 20 takvih. A nama treba koliko, 4, 5. Stani. To, i sad ga treba uzeti. Ok, nice. Stani, možemo ovdje brate, da ne idemo skroz tamo. Evo ga, evo ovo ćemo potrebati. Ok. Znači ovo će biti lepa kuhinjica. Sigurno se pitate, a zašto sam baš odlučio kuhinju? Pa onako brate, jeste, zato što nemamo kuhinju i ajde reći ćemo da želim čisto onako da bude. Tu, tu i ovdje i tu. Ok. Ja mislim da je ovo dovoljno, čak i više. 7 komada, super, imamo i više čak. Ok, ovaj lik je još tamo, bukvalno još tamo stoji, ne ga tamo. Gle. Znači, još malo pa će pšenica već biti ono završena i možemo da proširimo farmu, a imat ćemo dosta hrane. Kao što vidite, ja sad ću crknem od glad, ali nema veze. Stani, imam li nešto da stavim da pržim? Imam chicken samo. Morat ću da koljem, brate. Ne bro, kram ću pričat. Ovako, i daj da napravimo sad, de, evo ga. To. Ok. To ćemo staviti tu. Znači to je isto kao neka pećnica, naravno. I sad nam treba kao neki lavabo nešto. Stani, kako to da napravimo? Daj da vidimo. To... Frižider nemam, nemam frižider brate, nemam ni to. Ali treba će nam puno za frižider. Tako da, ne bih ba frižider. Stvarno ne bih, stani. Pa ovdje nemam ništa brate što da pravim. Bukvalno ništa. Šta je ovo? Daj imamo feta, možda možemo da iskoristimo ovo kao neki lavabo nešto. Aha, ok, ovo za baneri. Pa, izgleda lepo, samo. Tako, ovaj torč. Ponimo. Stavimo ovako, stani, pa sad. Znači, moramo nešto da splaniramo. Ne to, ne veze, možemo i ovaj. Kamer smo posebno. To, ne. E, da, ok. To je to, evo pazite kuhinju bre ljudi bre, šta ti nije jasno, e ovo ti se zove kuhinje, evo vidite kako dobro, znači izgleda kao neka kuhinja, bukvalno kao neka kuhinja, isto, samo što ovo ovdje smeta. Napišite mi video u komentarima šta tu da stavimo, i sad samo da osvetimo, znači, treba će nam glowstone, glowstone će nam trebati, ok, evo da je zavljeno, ok. Tako, znači brate ono full, gledajte kako lepo izgleda, znači sad samo stani, jer možemo iskoristiti tako, možemo iskoristiti ovo ovdje, pensevi za nešto, na primjer tu da stavimo ovako, mislim ne znam što, ali kao neki, kako da napravimo policu kao neku. Evo ko, to je to super. A ne mogu nešto da stavim na nje, ne. Tu jedna polica i ovdje jedna polica. Da si završaj klip, te uzimamo još jedan. Da, znam. Samo sekund, trebat će nam ovaj fencevi. Imamo drvo, tako da trebat će nam stiklovi. Tu pastu? Imam pastu. To je to, fencevi, imamo fencevi, we have fence. Ok, ovdje sam htio tu, samo sve sam da vidim, imam dosta njih 12 komada.
A ne. A e, pa mogli bi tako dole kao da ne visi na nešto, da visi na, na primjer, razumete? Ili ovako bolje. Samo sad da vidimo. Znači gdje bi stavio tu, a ne može. Da, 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 da. Ma možda, možda, sigurno može. Ne može. Nema veze. To, i jel mogu kao nešto da napravim da visi na to, mislim da ima nešto na to. Da postavimo nešto, stani da probamo. Da probamo ljudi da li se može ili ne može. Stani, vidio sam da... A ne mogu sad, nešto mi sad fali, brate. Kao, a znate ona činija kao. Stani. Ej, ključ, šta možemo s ključ, pa ništa. Bukvalno više ništa ne možemo da kraftujemo. Ali bukvalno ništa više. Mislim, nemamo tih stvari, mi daj da odložimo nešto što nam ovo ne treba. Znači imamo puno raznih stvari koje nam ne trebaju. Naprimjer, ugalj, to neka ga tu, neka tu, neka tu. Znači, šta će nam ovo gluposti? Drvo... Pšenica nam neće trebati, ovo nam neće trebati, perje, znači gledaj šta imam pikova, brate, ovdje, na tonu pikova, brate, to, ova riba, ovo, znači skroz da ga ispražimo, da nemamo ništa toliko, mislim šta će nam te stvari tu, sve su neke gluposti, to meso, kraftit, već imamo, e, ovo ću uzeti samo, torčeve i ovo ću vratiti. Evo, što sam uzeo? Pa uzeo sam da bi postavio ovdje, da imamo i tu da možemo da kraftujemo. A morat ćemo i ovdje tu da namestimo. Znači, pogledajte ova kuhinjica kako lepo izgleda. Znači, tu možemo sada da pečemo i da pržimo stvari. Tako da, mislim, stvari možemo da spremamo, da jedemo i to. Samo bi morao ovo tu da produžim malo. Mislim, vidite koliko je usko ovdje. Tako da, ono, u sljedećem klipu ćemo to napraviti. Tako da, ono, a vidite kako lepo, kao chest room. Samo da napišemo ovdje neki, da pravimo znakovi. I ovdje kao kuhinja, razumite? Prelepo, brate. Ok. Da vidimo što imamo gore. Da li je ona pšenica zrela? A neka, hvala. Eno ga, ono je majmun. Znači, ja nisam znao da oni može da nam uđe... Kada pravi tu vrata, debilu? Ne. Dobro, da završi ovaj klip. Postavi tu vrata, ono dva što imaš. E, da, može i tu vrata. A ne, ja sam ga i odložio, stani. Stavit ću te vrata i završit će klip. Da. Nisi ih tu stavio, bre? Nisam tu. Upravo, u sredinu. Evo, dva komada, tamo da ono, brate. A smetat će tu, a? Neće. Misliš? Sad kad razbiju tu... Jebem ti sunce usta, pederska malečka, ja. Zatvori tu i begaj tamo. Kako je ušao? Ovdje, stani. Ajde, bej, to je to. Utepao sam, u brate, energija. Energija, angare, daj. Ok, završit će klip ovdje. Stani bre, da jedemo nešto. Stani, idemo po pšenicu, ljudi, sigurno je zrela. Energija, još jedan majmun. Kakav bau ima, ja ne smijem da izlazim. Ja ne smijem da izlazim, brate. Pa ja ću crknem gladan ovdje. Stini dobro, gde pogodi, brate. Dobar, dobriš. Ok ljudi, ja ću ovdje završiti ovaj klip, bacite like i sub ljudi za još ovakvih klipova, za još Minecrafta, da gradimo takvih stvari kao što smo sad gradili. I ono, kako zove, imamo danas da snimamo još par klipa, pa zato moramo ovo ranije da završimo. 19 minuta snimamo, zapravo snimamo po 20-30 minuta, mislim 27-28 minuta. Tako da ono, bacite like i sub za još i moramo da dođemo do tih 3k subscribera. Napišite u komentarima da li želite još ili bacite like u znak podrške. Tako da, veliki poz i ćao.